Lađo, šta ti pre to? Parfem od kojeg postajete neodoljivi, bez obzira na vaš fizički izgled i... Pa kakve su bre to gluposti? Lađo! Opa, bato, ima labus da ga sačga... Ma nije bre, nego se mlađa na prsku onim parfemom od kog se... Neka, Miroljube, nemoj. Ma nije to što mislite, stvarno vam kažem da... Pusti, nema veze. Ali evo, sad sam stavio štipaljku na nos i sve je u... Šta vam je bre? Dođi da vidimo od kog se drveta pravi parket, jebe. Jeste vi bre, mlađo, a stvarno ću ti tu flašicu... Aman, ljudi, ne valja da mešate posao i zadovoljstvo. Kakvo bre zadovoljstvo? Ti bre normalni, da nisam imao ove štipaljke... Ne uhvate iz crvenog krsta sam nekog natro bre da me optuže da kršim ženevsku konvenciju, majku ti jebem. Jeljo, junački sine... Nemoj bre Vuče, koji ti je kur... Ej! Oh, kako duh zajedništva raste. Mlađo, stvarno ćeš da pojedeš tu flašicu pa će da prskaš na moj... Dođi, Vejo, nećeš ni osjetiti. A nemoj Vuče, bre, jebiti sunce, kako ću Danici da pogledam u oči, ej. A kakav bre duh? To nas mlađe isprsko onim parfemom. Nego ja srećom imam ovu štipaljku. Parfemom? Kakvim parfemom? Neodoljivim parfemom. Oh, nemojte, ja nisam takva osoba, mislim, da već na prvom sastanku. Mlađo, platit ćeš mi za ovo, bez da skačem ovde premijera. Ima neko cigaru koju pi*** maternu. Mlađo...